Vije ne gaj lite ništo. Gale, samo za ogin da ugasnem, ne treba voda drugo. Ima mi voda za pijenje, tri flaše sme zelje. Lopte imate. Čekaj. Ima sve svoje. Šator! Ja Imaš šator, čekaj, paleka. Da ga ututnem tako i dolo. Ne, da se, da. Pa puštite, jak je vas da sjede. Ajde, ispraj se, Arnelu, staj kapa na glava, će tu drži učanje. Evo, mama, lejma, žena. Pani, lejma.